Neke situacije ne mogu da prećutim i onda moram da iznesem svoj stav, jer šta je aforizam ako nije stav što se tiče aktuelnosti? Aforizmi jesu na neki način, odnosno bave se aktuelnostima, ali opet dobri aforizmi zahtevaju neku opštost, dakle da su vanvremenski. Aforizmi su mi nekako, mogu da kažem, izduvni ventil, ono, posilji bedem odbrane, da njime mogu da kažem, razumem i posljedice koje mogu da donesu aforizmi, ali oni me na neki način oslobađaju i pokazuju mi da sam ja na neki način, na onaj koji mogu da utičem, slobodan čovjek, da mogu da kažem ono što hoću, a ne da imam neku cenzuru. Aforističari pojedini imaju i autocenzuru, ali to ubija u svakom smislu aforizam i ne da mu na kreativnosti. Kad imate autocenzuru, ne možete da iskažete nešto što biste da nemate, nesumnjivo. Tako da se trudim da nemam ni autocenzuru, ni cenzuru i mislim da u tome uspevam, a nadam se da ću i da istrajem u tome.